Svima koji se penzionišu pre nego napune 65 godina, sledi trajno umanjenje penzije za 0,34% za svaki mesec prevremenog odlaska u penziju. To je predviđeno aktuelnim zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju. Izmenu ove odredbe, pred predstojeću izmenu i dopunu ovog akta, traži Veće saveza samostalnih sindikata Pirota. Pismo su nedavno poslali i predsedniku Vučiću. Odgovor su, kaže predsednik Saveza samostalnih sindikata Grada Rodoljub Ćirić, dobili od ministarstva. Finansija, da je zahtev prosleđen Ministarstvu za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku koje je nadležno za penzijski sistem. 2014. godine usvojene su izmene i dopune zakona o penzijskom i malickom osiguranju i tada je uvedena kategorija prevremena starostna penzija. S obzirom da je su izmene usvojene u vreme kada je premijer bio Aleksandar Vučić, sada predsednik Republike Srbije, kao što ste rekli, mi smo se 16. septembra ove godine obratili njemu sa zaktevom, s obzirom da se očekuju izmene i dopune zakona o penjskom i lidskom osiguranju u delu usklađ dvanjana penzija da je ovo prilika da se sada njegovo dato obećanje i ispuni. Za nas je odgovor bilo kakav, ali odgovor argumentovano zbog čega se kažnjavaju penzioneri koji odu prevremeno pre 65. godine. Naš stav je kad penzioner napuni 65 godine da prima punu starosnu penziju. Na razumevanje nisu naišli ni u Republičkom savezu samostalnih sindikata 8. avgusta prošle godine obratili Savezu samostalnog sindikata Srbije sa zaktevom da se od premijerke Ane Brnabić zatraži da što hitnije u skupštinsku proceduru uđu izmene i dopune zakona o penzijskom i lidskom osiguranju prema kome bi se ovaj član izmenio da kad penzioner napuni 65 godina više ne bude kažnjavan. Dobili smo odgovor da taj zaktev treba da uputimo predsednici vlade. I još jedan naš zaktev je bio da sve dok se ne nađe u skupštinsku proceduru ova izmena zakona o penzijskom i lidskom osiguranju, da predstavnici u Socijalno-ekonomskom savetu Republike Srbije ne učestvuju u radu tog tela. Prema podacima Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, trenutno je oko 43.000 korisnika prevremene starostne penzije u Srbiji. Ako se rešavaju švajcarci, rešava se problem za 15.000 ljudi. Ako se sada, evo, juče se u Ministarstvu financija razmatra eh, mogućnost i donošenje uredbe po kome bi taksistima davali subvencije, a radi se negde oko 12.500 taksista, mislim da zaslužuju pažnju i ovih 43.000 penzionera koji su ne svojom voljom otišli u prevremenu penziju jer su njihove firme prestale sa radom ili su likvidirane ili su otišli u stečaj. Čirić kaže da ukoliko ne dobiju odgovor od nadležnog ministarstva, ponovo će se sa ovim zahtevom i dopisom koji su dobili od ministarstva financija obratiti predsedniku države.